Stoji Đedović za potvrđenje, ali dobro, tu su i dame, pričat ćemo o ljubavi sad malo. Vaša priča, kako je opstala opšte? Evo, ti se sjećaš kao, evo, Kristina, Kristijan, ti zauzet u tom trenutku, tvoja priča, evo, negdje... Počela je tajno, je počela, to znamo svi. Kristijan je razbio vrata i napravio šteg da se viđa s njom. Ja, kada je ušla ona, evo, ja sam iskren, i to kad joj kažem, malo je otpoče pevačica moje, iskreno, ono, ti znaš da ako nešto postoje od imena na estradi, moralo je da prođe kroz šmeker iz Beograda. Sve što je došlo u ovaj grad, pogotovo sa strane, mi smo to imali bukvalno u vlasništvu, da se igramo, da nas vole, da se zezamo, da ih volimo i tako dalje. To, da ne pominjem carice, kraljice i majke država. E, sada, kada je ona ušla unutra, ja kažem, ovo ima 35 godina, ovo je ubila kafana. Podočaci ovdje, kosa nadograđena, neki nokti, grička veštica, nema metle. Super su mi bili nokti što zajebaš. Ma daj, nema da zajebaš. I ono, ja sam surov. I kažem, stereotipno, ovo ono, baš prvi utisak, ono. Ja sam joj otvorio vrata na oldtimeru, kao i svakoj ženi. Bila ona ti fusar, najgora, ili moja majka, ljubim vam ruku, izvolite, ponesem kofere, lovi, spavaju ovi, znaš, grizu nokte za stolom, nemaju te manire. Dočekao je i rekao, prva rečenica je bila, kada se zoveš, ona kaže Kristina, ja kažem, ja imam sestru Kristinu. Do tog momenta u životu znao sam tri Kristine. Posle nje, ja sam za mjesec dana upoznao 150 Kristine. Sve Kristine prilaze, te na kasi, te ovam, te ono. Ja kažem, gdje ste vi bile do sada? Kristine. Kristina, Kristina. I pazi ovo, najgore moguće mišljenje. Onda kreće onaj, ono, sa carom, dolađe ujutru kod mene u pub. Tata će me ubije, što? Cmakala sam se sa carom u krevetu, pako. Ti si K, on je J, i šta? Šta si tražila? Ne laži, rekao, sve ćeš da me vodiš kući. Ne, ja da te pravdam pred ocem zato što si se uplašila, kao on je Crnogorac, Vasojević, one priče sa puškom na ramenima. Ajde, mani se toga, što sinoć nisi se setila tate. Gde se ne seti? Kad je šuško i organ. Marko inače je kumovao to, on je kriva. Da li si ti njemu D, kaže nisam. Kaže, on je sam se, pa šta si radila tamo? Pa šaputali, malo se ljubikali, zašto? Popila sam pivo. Pa dam me piju pivo, idu u drugom u krevet. Samo vinjak. Landaro pišore. Ali nema veze. Zagrlio sam je, utečio sam je. Ovdje si Pavlovka, ne dam na tebe. Počela tamo. Tamo prođe ovaj. Pometila se malo kad čorba. Ono njihovo, znaš, kao velike, male mi grudi, usne su mi vrele. Šta radiš, breto? Džumlaro, dođi vamo. Opet, hoćeš Čaletu i one dve dlake sa glave da spadi. Ja kao sada profesor, a u stvari naš vezuje se... A sedela ti sa obrah, jel da? Ma laže, bre. Ne, ne, ne. Čekaj, sada čujem pravo priču. Kako je zapravo bila? Ma, gdje, zaljubio se. Zaljubio se kod tetra, bre, ognješta. Od početka. Kada, bre, nema da lažeš, bre. Ajde, beži, bre, samo. Znači, jel vidiš? Priznao bi, bre, nije, majke. Kad si znao da je to to? Pa posle tri dana, šta? Ne bre, koje tri dana bre, Kristina, kad si me zagrlila, ono, pripojila si se kao krlja, nabi mi jednu nogu ovdje, jedna preko mene, ja do tada, kad mi priđeš krevetu, ja davim ljude, voditelj kad došao da mi dobre antibiotik, imao sam tešku upalu pluća, znaš da se kupam stano ladnoj vodi. I ovaj, došla ženu, udari nogama, skoči tamo, poletoše, kauči, ovo ono, niko nije smeo da mi priđe. Iđe u snu. Ona mi je smirila. Ja kažem, ovdje nešto ima jebote. Znaš, ono, da mi priđeš na metar kad spavam, to je opasnost. Povređivo sam majku, povređivo baku, brata od tetke sam isto ranjavao. To je katastrofano. Znači, napad panike, prosto u snu odmah se probudim i delujem. A kad si znao da je ona ta? Tad? Tad sam osjetio to
kad ja hoću da je odaljim od sebe, a ona ovako, kao kuće, kad mu, ajde sad malo promeni položaj, a ona ti se još više ušuška. Pa te ovde, te ovde. I sad mi stavi ruku ovde. Nekako sam me gledao, rekao, žao mi je ovo. Evo, ni dete više ne može da služi. Probudio se. E, a povremeno ona meni priča život. Ja vidim život na njenom licu. I sad ona, ja čitam između redova, ja sam 30 godina stariji od nje. Koliko? 27. Pa eto, 27. 27? Opet broj, simbol. Ne deluje zaista. Ne deluje, ne. On izgleda mlađa, ja starija i tu smo na pol. Da. Tu ste na pol. Jeste. Dobro, a jesi verovao da će uspeti, ili bilo vredno svega? Ne, ne, ne. Ja kada sam prvo prokocko i pustio niz vodu ono što sam imao u rukama, ženu koja je bila, da kažemo, danas je ona majka mog deteta i to ne valja, ali... Ona je bila ovde, ovi su bili ovde, to je jasno i glasno. Danas je ona top of the world, ali ja kažem, tada nisam imao emociju, počelo je da se dešava ovo ono. Ne služi mi na čast, grize me savest dan danas što nisam izašao i rekao, nešto počinjem da osjećam prema ovom čeljadetu i izvini, molim te, eto, desilo se. Znaš da među nama ima mnogo više respekta i svega ostalog nego tog nekog shvatanja. Mene Ivana uopšte nije shvatala. To je žena koja je htjela da ide u manastir Žiča, da nije bilo mene u životu. Ona me videla na televizoru sa svojih 14 godina, rekla dedi da će se udati za mene i rodite mu dete, i on je opalio šamar. I kada je pitao pokojni otac nju, dakle je to u glavi, onda je rečeno, pa ja sam usnila Sveta Petku i ona mi je rekla da ću da se udam za njega. Meni je rekla pred trudnoću, isto da je se javila Sveta Petka i da je rekla da ćemo dobiti čerku. I da ću je nazvati imenom neke moje rođake. A to sam dao po baki, veri. Isto ime. Znači, ona je imala te neke vizije. Ona se moli od ujutru do uveče non stop. Živi totalno drugačije, jede totalno drugačije. U kući nikad nije opsovano, nikad nije puštana glasna muzika, televizor gleda se 2-3 kanala, ono, znaš, neki posebno. I ništa, to jedna mir, tišina, jedna monotonija, ajde da kažem, ti možeš, ja kao ovakav, mogu da budem tu i bio sam. Ali na jako dugo vreme je zaista teško. Vi ste se više nego skapirali naši i to je ta... Ona je bila kao pokojna Danijela. Danijelu sam upoznao s 13 godina. Praktično ona, da se kaže, umrla mi je na rukama posle 27 godina, opet 27. I rodila mi je sina Lazara na badnji dan, 7 kila i 100 u Atini, giganta, koje je bilo prelepo dete. Bili smo bogati, živjeli na petom bojemskom mestu Glifadi, 12 godina, sve. Obolila je od karcinoma mučanica, umrla je ono što se kaže u mukama, u molitvama. Bila je, ne znam, jedna od najlepših djevojaka ikada. Ja znam, kad smo se tek upoznali, ja i Ksenija Pajićin i ona, imali smo, ajde da kažemo, 12 godina. 11,5-12 godina. Dobro, zapadni, gdje si stao, pričat ćemo, posle ću da čujem i tvoju verziju priče. Bez da se ono upliče, molim te, ženska priča, uvijek tača, pričat ćemo Kseniju, jer ova vaša priča podsjeća na ovo što se desilo Zvezdom sad i s Anđelom. To ću prokomentarišemo.